Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima. Tako je direktor Pirotske gimnazije, Bratislav Krstić, ovog jutra moj sagovornik. Direktore, dobro jutro. Dobro jutro. A, dosta povoda, kao što je koleginica najavila iz studija. Najpre jedna a, lepa vest stigla u Pirot i lepa stvar za Pirotsku gimnaziju. Labeli je jedno veliko priznanje i sertifikat kvaliteta o učenju a, francuskog jezika stigla u Pirotsku gimnaziju. Tako je, juče smo dobili obaveštenje, kada smo stekli uslove, otprilike, evo, nakon nekih 5-6 godina rada, mi smo prošle godine konkurisali, odprilike u ovo vreme, oktobra 2017. godine, i juče smo dobili rezultate, ako tako svem da kažem. Gimna je dobila sertifikat koji potvrđuje ispunjenost svih standarda i visok kvalitet nastave na francuskom jeziku taj certifikat dodeljuje Francusko ministarstvo inostranih poslova i Francusko ministarstvo prosvete. Interesantno je napomenuti činjenicu da svega stotinak srednjih škola u čitavom svetu u preko 50 zemalja ima ovaj certifikat. Od Australije preko Kine, Indije, Rusije, Amerike, Švajcarske, Švedske i tako dalje i tako dalje. Kažem nekih stotinak škola, što državnih, što privatnih. I, i ovo je za nas uh, jako veliko priznanje, uh, to nije došlo izjena da tako kažem I za, to, i za toga stoji ogroman rad uh, svih profesora koji su uključeni, uh, počet, početci su bili vrlo teški zaista. A, a ova licenca koja se inače obnavlja uh, na svake tri godine uh, nam daje zadatak i obavezu da, da još bolje radimo. Uh, pred nama naravno stoji rad, nećemo sada tek posustati. Uh, Napomenjem još jednom da je zaista bilo uh, jako teško, uh, teško je komunicirati na, na stranom jeziku, a kamoli držati uh, neki od predmeta. Dakle, znamo da su tu uključeni profesori matematike, uh, hemije, biologije, informatike i tako dalje i tako uh, dalje. Imamo nameru da, da povećemo broj profesora. Uh, u prilog činjenici da da ćemo raditi još više je i podatak da nas već u novembru mesecu zatim u martu i u maju sledeće godine očekuju ispiti, očekuju još ispita nas profesore. Upravo to je, da li ste mi odličan uvod, vidite i do Francuske, tamo su obuke za vas profesore, učenici ovde dobijaju ta neophodna znanja. Koliko su vama značajne sve te obuke, svi te časove, znamo da su ti časovi koje pohađate tamo zaista značajni, s obzirom na to da dolaze i profesori iz celog sveta, iz drugih zemalja, kasnije vi to znanje sve prenosite ovde u Pirotsku gimnaziju. E, tako je, na prvom mestu učimo francuski jezik, a sa druge strane radimo i stručnu terminologiju, u stvari koja je možda bila mali problem, da tako kažem puno nam sve to znači i, i moram napomenuti činjenicu da, da svega ovoga ne bi bilo da, da iza nas ne stoji gradska uprava Pirot i uh, Tiger Tires. Uh, ogromnu podršku imamo uh, od ove dve institucije i, i kažem veliku obavezu da, da ih dalje radimo. Uh, Veliko. Izvinite samo, napomenuo bih da u Srbiji od šest uh, gimnazija bilingvalnih uh, tri gimnazije imaju ovaj sertifikat pre nasu, s obzirom na to da su pre nas i ušli u bilingualnu nastavu, dobili ovaj sertifikat Zmajovina gimnazija iz Novog Sada i Svetozar Marković iz Niša, tako da smo mi bili malo vredni pa smo, ako smem da kažem, pretekli one druge. Svaka čast na tome, veliko interesovanje za bilingvalno odeljenje u Pirotskoj gimnaziji, koliko je odeljenja do sada Pirotska gimnazija iznedrila bilingvalce i da čujemo ove godine koliko ste upisali učenika. Ovo je sedma generacija ovo je generacija, kao što rekao ste, interesovanje je veliko. E, interesantna je činjenica da, da svake godine, odnosno una za već nekih 5-6 godina, e, kao najbolje odljenje na kraju u školske godine, e, što se uspeha tiče i što se redovnosti pohađanja nastava tiče, upravo budu učenici e, bilingvalnog odljenja i Napomenuo bih i to da već imamo učenike koji su nakon završetka gimnazije svoje školovanje odnosno studije nastavili u Francuskoj. A nezaobilazna tema kada govorimo o Pirotskoj gimnaziji jeste i rekonstrukcija vaše škole. Dokle se stiglo sa tim? Bilo je dosta najava, da li će se krenuti uskoro sa rekonstrukcijom? Znamo da je projektna dokumentacija gotovo završena. s obzirom na to da se radi o ogromnom, ali ogromnom poduhvatu, bilo je neophodno pripremiti i puno dokumentacije. A usve to ne mogu da kažem faktor, ali ali vrlo Značan faktor je i činjenica da je gimnazija pod zaštitom države, da je proglašena spomenikom kulture i da se tu posebno moraju ispoštovati neki uslovi, tako da je sva ta dokumentacija trenutno u Zavodu za zaštitu spomenika i očekujemo zeleno svetlo pa nadamo se da, da, da će uskoro se ući u proceduru već javnih nabavki. Uh, moj drugi sagovornik ovog jutra čeka upravo ovde. Pirotska gimnazija dobila je novog lektora. Samo vaš komentar, onako, ukratko on je juče stigao u Pirot, ali evo, kako ste zadovoljni i do sadašnjom saradnjom sa lektorima koji su bili u Pirotskoj gimnaziji? Uh, Ovo je već sedma godina kako mi imamo lektora i mislim da smo i tu u, u nekom uh, nepovlašćenom položaju, ali u boljem položaju možda u odnosu na druge škole, jer nisu sve škole u mogućnosti da, da imaju lektora. Uh, I, i sam boravak lektora je još jednom, kažem, zasluga i e, grada Pirota i, i Tigar Tajersa. E, izuzetna je prilika da vam francuski prede nekog e, čiji je to maternji jezik. E, deca su u početku možda imala malu zadršku i bojili se s obzirom na to da oni najčešće ne, ne znaju ni reč srpskog, otprilike kad dođu ali je to e, ogroman benefit i za učenike i za profesore, s obzirom na to da lektor radi i sa profesorima koji rade u bilingualnom odeljenju, prisustuje časovima. To je to. Hvala vam najlepše, direktore, Hvala na ovom radu. Hvala i vama. Čuli ste šta je rekao direktor Pjerovske gimnazije, a sada moj sagovornik je Benjamin Raoult. Ako sam dobro izgovorila, trebalo bi da jesam. Bonjour, Bonjour. bienvenue. Uh, merci. <laughs> uh, Pričat ćemo na srpskom, ja ću postavljati pitanje na srpskom, tu je profesor Ivica Panić koji će nam svakako pomoći uh, u komunikaciji. Uh, Lektor je juče stigao da čujemo koje su njegovi prvi utisci <inaudible> i koje su očekivanja. Euh, mes premières impressions à propos de Pirot, c'est que um, c'est l'air d'être une ville très agréable. Euh, très calme. Et c'était ce que je recherchais en venant ici en fait. Sans parler, je vis dans une grande ville assez bruyante, assez polluée. Et je pense que ça me fait du bien de, de venir dans le sud de la Serbie où, où tout est plus calme et différent. <laughs> Njegove prve impresije su pozitivne, da kažemo. Ono što je otprilike on i tražio kada je dolazio u Srbiju, a to je da dođe u jedan miran i i malo zagađen grad kao što je Pirot a i te tako srdačan što je imao prilike da se uveri juče Ove, s obzirom da on dolazi iz veće grada koji, gde je dosta zagađenja, gde je dosta buke ovde se nada da će se osjećati prijatno Uh, koje su očekivanja što se tiče same nastave? Da li je uh, do sada bilo prilike da se upravo na ovaj način sa učenicima uh, radi? Uh, da li je do sada bio na poslovima lektora? su se madame demande si tu je ce que tu as travaillé avec des étrangers euh, Oui, j'ai déjà travaillé avec des élèves étrangers en Russie, Et en Hongrie. Et un peu en France avec des, des immigrés qui étaient dans le pays depuis très peu de temps. Euh, mais je n'ai jamais travaillé je, avec des lycéens en fait. Jamais dans le contexte scolaire. Euh, donc, euh, je ne sais pas vraiment à quoi m'attendre, mais on verra. <laughs> voilà. radio ali što kaže, vidjet ćemo ovaj, na kraju. Uh, radio je u Rusiji, radio je u Mađarskoj i u Francuskoj radio sa imigrantima. Ovaj, učio ih je francuski. Nam ostaje da poželimo srećan Radi da što brže i ona nauči srpski jezik. Euh, oui, moi aussi, j'espère euh, <laughs> pouvoir communiquer en serbe le plus rapidement possible. <laughs> <inaudible> voilà, merci. Evo, čuli ste i novog lektora, on će ovde raditi sa učenicima, ali i profesorima. Svakako, na kraju još jednom pominjemo veliko priznanje za Pirotsku gimnaziju. Kvalitet je u pitanju svakako što se tiče nastave francuskog jezika. Pirotska gimnazija i učenici i profesori su definitivno zaslužili ovo priznanje. Marija.